Evo još jedne pričice od vaše teta Mičice. Nekada davno u dalekom kraljevstvu živeo je jedan stari i umorni kralj. Jednog dana njegov verni sluga ponudio mu da na dvor dovede jednu prelepu plemenitu devojku, za koju se pričalo po kraljevstvu da gde god se pojavi širi mir, harmoniju i sklad. Umorni kralj pristade i naredi da se odma pošalje kočija po nju. Iscrpljen i umoran, kralj se stvarno obradova kada na vratima dvora ugleda tu prelepu devojku koja je zračila nekom čudesnom energijom. Dobri kralj joj reče: "Prelepa devojko, čuo sam da si veoma vredna i da svuda oko sebe širiš harmoniju, sklad i mir. Ja imam velikih problema na ovom dvorcu. Moja deca uče po ceo dan, ali kao da im ništa ne ulazi u glavu. Pa onda moja žena svakog dana sve više zaboravlja i zbog toga stalno ulazi u rasprave što sa mnom, što sa ostalima sa dvora. Ponekad mi se čini da mi je potreban čarobni štapić da bih razgovarao sa njom." A onda uveče, kad legnem, san mi ne dolazi na oči i samo se vrtim po krevetu. Devojka se blago osmehnu i obeća da će učiniti sve što je u njenoj moći da mu pomogne. Pristala je da ostane na dvoru mesec dana, pa će se onda dogovoriti kako će i šta dalje. Mesec dana prilikom ponovnog susreta, nasmejan i odmoran kralj je rekao kako se ceo dvor promenio od kako je ona došla. Deca uče lako i sa radošću, ljudi na dvoru veselo razgovaraju sa raspoloženom kraljicom, a on spava kao beba. E da, celim dvorom vlada harmonija i sklad. I on zna da je to njena zasluga. "Prelepa devojko," reče kralj, "znam da si mnogo učinila za naše kraljevstvo i ne mogu da zamislim da sada odeš. Pozivam te da zauvek ostaneš sa nama i nastaviš da širiš lepotu, harmoniju i sklad." I tako, devojka ostade na dvorcu kako bi svakodnevno donosila radost. Mislim, ona je zapravo samo radila sve stvari u skladu sa svojim imenom. Nisam vam rekla kako se ona zvala. Zvala se Mičica vam kaže da je gotova pričica.